Ja, dragi moj, evo snimam vam te koji leži kraj mene u krevetu, bukvalno. Desio se horror story danas. Na brzaka ću vam samo da ispričam. Mrzim sad sebe da snimam, zaista, jer sam baš u katastrofalnom stanju. Valjda gledate Teodora dok pajki kraj mene, ušuškala ga je ispod jorgana i tako se meni u stomak ovdje pribio i pajkimo. Evo ovako, šta se desilo? Dakle, gledam je narod, pitaju da pod nešto lupio u vrata. I sad, ja živim na trećem spratu naše kuće i imam tu neka staklena klizna vrata koja odvaja hodnik od mog sprata bukvalno. I kao da je neko tu lupio nečim, jer ako nije to možda nešto vane i opet lupi. I ja rekao, brate, ajde vidim šta ja, sama sam u kući, ne može ništa da bude, ono, bukvalno rekao da nije promaja ili nešto. Ja otvaram sad, a ta vrata nisu prozirne, nego su peskirane, onako peskirane staklo, ti sad ne vidiš ništa kroz to. I ja kako otvaram ta vrata, onako malo ga odškrinula, Teodor već stajao ispod, bukvalno. I hteo da izleti van i ide da piške, hteo da siđe iz stepenice i napolje. On istrče, ja samo vidim kako nešto leti u hodniku i ogromna neka krila, ja sam se ocekla. Teo je već istrčao dole iz stepenice, čujem kako on nešto laje, skiči, ja nervni slom. Krenem tu da plačem, ne znam šta da radim, ne smem da izađem, vidim ogromna krila, ali bukvalno, a u hodniku imamo dva prozora, jedan bio onako na kip, bukvalno, tako da ne znam kako tu mogu nešto da uleti tek tako, znači. Ali krila, nisu to bila mala krila, to su bila, znači, ono, bukvalno, ja ne, nisam rekla mi orao, sad leti baš kroz kruđu, ali znam da imamo tu u kraju neke sove, znači, bukvalno kao sova mi to delovalo. I ja ne znam, ne smijem da izađem, ja sad obučem neki kaput, stavim neku kapu na glavu, sunčane naočare, da mi slučajno ne leti ka očima ili tako nešto, i nađem neki pajser ovde koji sam imala i uzmem neku kesu, onako s nekim kartonima za cipelo, onako tvrdo je bilo, rekao, ajde ako krene na mene da mogu se branimo nekako. I sad ja moram tri prata da siđem da bi otvorila dole vrata, znači ne mogu nikog ni zvati da dođe, ne mogu da otključam kuću. Jao živote, ja sad nekako silazim iz te stepenice, vidim pticu koja bukvalno sedi kao kod prozora sedi i to bogom i velika ptica. Nisam sad mogla baš da kažem koja je ptica, ne razumim se baš u to, ali ptica koja baš nije mala. I sedi ona i ja, majko mi, kad krene onda leti, a krila ogromna. Ona se više mene uplašila nego ja nje, ali bukvalno trauma, ono. I nekako, valjda sam, kako sam latarala s time, ona malo pobegla dole, znači jedan sprat niže i sakrila se između dva vrata, bukvalno ona u ćošak se nabila. I ja tu šmugnem, onako bukvalno ni stepenice, znači još dva sprata niže, otvorim vrata, isteram Teodora u dvorište, bukvalno otvorim širom vrata, prozor, da bi nju nekako isterala, a zatvorim sve ostale vrata od dnevnog boravka, od trpezarije i tako dalje, da bi mogla nju da isteram nekako kroz taj hodnik. Ja se vratim sa metlom nazad i sa nekom mekom metlom, ajde da ne povredim barem ono. I nekako uspem da je ono jedan sprat niže oteram, ono bukvalno leti, a ja ono metlom ono u tom smeru guram da ne bi krenula gore, opet da se vraća nazad, a ono opet počinje nazad da se vraća. I ja nekako uspem da je bukvalno na taj neki prvi sprat isteram i ona neće dole i neće, neće. Ja malo gurnam ono metkom, ona se kao prevrne. I leži kao da je mrtva. Ja rekao, brate, nisam ubila pticu, jebote, ono, kad ona se bukvalno glumi kao da je mrtva, znači smešno je bilo. Ja nju nekako tako izgurkala ni stepenice, ono, znaš, nisam je sad gurala, nego malo po malo, malo po malo, i ona kao skače ni ste stepenice. Plašno se da nije povredila krilo ili nešto, međutim, nekako sam uspela na prag da je izbacim, na prvi prag i zatvorim vrata, i tu sad imamo predsoblje, Ja sam sad, ona mi je u predsoblju bukvalno sada, a zatvorila sam vrata od hodnika od kuće. Tako da jedva sam iz predsoblja tu izgurala i bukvalno je onako s tom metlom preguram preko na prag, bukvalno na stepenice, na ulaz u kuću. I valjda osetila da napolje odletela je. Dakle, ljudi, ja sam imala, znači, napad histerije. Znači, skoro mi je uleteo skakavac u kuću, tad sam tek imala napad histerije, pa sam mačke puštala da ga juri. Međutim, stvarno, znači, ne znam što će mi sledeće da uleti, ovo je bilo katastrofa. Tako da ovo morala sam, ovo je bukvalno story time, ono što mi se desilo, znači, verujte mi, stajala sam posle toga, stao teo da na ulicu da piške i meni su se ruke i kolena tresle, ono, bukvalno ptice, dakle, katastrofa. Tako da, ajde vidimo što će sledeće da uleti u kuću, majko, mila. Znači, očekujem nekog orla, nešto. Užas. Ništa, eto, samo da vam ispričam što mi se desilo. Odoh da spavam, Teodor već spava uveliko. Ja sam umorna, ljubim vas puno. I, eto, izvidite što se nisam snimala, stvarno sam baš i, ono, i plakala sam posle toga, ja sam se baš uplašila bila. I bila sam nervozna i katastrofa, baš ono, kad te nešto poremetim. Tako da, eto.
Ništa, dragi moji, čujemo se sutra. Ljubim vas i laku noć. Ćao, ćao.